Taj avion je, znači u tom letu ga je video naš avion, JAT Airwaysa, ATR 72, u kojem su bili kapetan Janković i kopilot Milićević, sećam se odličnog imena, i videli su da iz tog aviona Transal, nemačkih vojnih oznaka, German Air Force 363, a tako ispalo nešto što je ličilo na deo aviona. To je bio u stvari odsjaj jedne velike vodene bombe koja je bačena. Taj avion može da nosi i 8 tona goriva uz teret, a to nije bilo deklarisano, nego je bilo deklarisano nešto sasvim drugo. Da su to brisovi vojnika koji su bili na Kosovu, da je ovo, da je ono i tako dalje, ali se desilo da 20 milja južno od Maljina se ispusti ta bomba. Onda je ukrštanjem ono, da li vam je nešto ispalo, da li vam se nešto desilo, avion je leteo do jedne vojne baze do Hamburga i tako dalje, ne, nije ništa i na kraju se ispostavilo da je taj avion Transal bio cisterna, koja je izbacila 20 milja južno od Maljina tu vodenu kuglu. Iza toga sam bio u situaciji, bio sam direktor za bezbednost i nadzor vazdušnog saobraćaja, sazvao sam sastanak predstavnika Ministarstva odbrane, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva spoljnih poslova i tako dalje. Okupili smo se u zgradi Siva 3 i analizirali o čemu se radi. Znači i ovih koji se bave zaštitom životne sredine i tako dalje i ustanovili smo da je čovek uradio jednu nedozvoljenu radnju nad Srbijom. To je išlo po odobrenju. Znači, podnese se zahtev za preletanje, deklariše se šta se nosi, jer tako sa Kosova, uvek isti sadržaj otprilike, a nažalost u momentu kada je zabranjeno preletanje tim avionima, te 2006. godine, oni su već napravili 720 letova takvih po toj nekoj dijagonali, s tim što ih je ovde primetila posada našeg aviona i u takvim slučajima se može zabraniti. Onda je krenula spekulacija, tada je bio ambasador Cobel, kod Timofejeva, između Trače i Istine je bilo ono, da li je bilo nečega, ne, nije bilo ničega, Cobel koji je došao iz nekih porno lakih listova i tako dalje za ambasadora ovde je to negirao pokojni, jer tako, ne, to je Trač, otprilike nije istina i ta stvar je na takav način zataškana. To je bilo nakon toga što je Vuk Drašković potpisao nesporazum sa Umproforom, ja mislim, o tome da preko naše teritorije mogu da idu tereti, odnosno transporti NATO-a prema Bugarskoj, Rumuniji i tako dalje, a to se isto odnosilo i na vazdušni prostor. Ti si naveo cifru od 720 preleta. Da. Eto, sada smo u 2024. godini. Koliko se po tebi na dnevnom nivou danas obavi rizičnih preleta na Srbiju? To se vidi, da vam kažem, postoje kontrejsi i kengrejsi, znači koncentracioni tragovi su nešto što jako brzo nestaje iz aviona, kratko se vuče, a hemijski tragovi su nešto što jako dugo ostaje, sprepleće se, napravi tu koprenu, nebo više nije plavo, nego postaje sivkasto i tako dalje i do večeri pada na zemljenu površinu. Mislim, o tome, da ja ne bih sada bilo kakve spekulacije pravio, postoji jedna izvanredna knjiga koju je izdao Mašinski fakultet Univerziteta u Beogradu, koju je Lana Freeland napisala, jer tako, HARP, hemijski tragovi i totalna dominacija na planeti Zemlji. A podsjetio bih na još jednu stvar, znači, jedna draga osoba je 2011. godine pisala u listu Pečat o hemijskom zaprašivanju iz vazduha. Znači, značajno pre nego što sam ja u ovoj novoj fazi krenuo da pričam o svemu tome, dobro i debelo proučivši o čemu se tu zapravo radi. Onda se ispostavilo, recimo i u toj knjizi, Helene Freeland, koju možete kupiti na skriptarnici Mašinskog fakulteta, predgovor je napisao tadašnji državni ministar, imate stotinak primjeraka još može da se kupi, ili tako? A napisao državni sekretar u Ministarstvu prosvete, a zaključak te knjige je na par strana napisao čuveni profesor Milinović,
koji je stručnjak za raketnu tehniku, nebo generalno i sve to šta se može dešavati, tako dalje. Prema tome, tu je promocija knjige i odrađena na Mašinskom fakultetu uz gomilu studenta elektrotehničkog i tehnološkog fakulteta i ono se prodaje na skriptarnici jedne eminentne, to je za neverne tome, za one koji ne shvataju o čemu se radi. Ali to se može, ti hemijski tragovi se mogu identifikovati, ovo je veoma efikasno, postoje faze preterivanja u svemu tome, to se može i osetiti na neki način, ali šta je, sastav svega toga, to je i definisano i kroz tu knjigu istraživanjima. Inače, da su tu aluminijum, barijum, cink, bakar, raznorazni metali, raznorazni bakterije, pseudomonas, fluorescensis i neke druge i tako dalje, da sada ne ponavljam čitavu priču, ali to je apsolutno po Čikaškoj konvenciji, odnosno po od Svetskog udruženja avioprevozilaca ili prema ICAO, International Civil Aviation Organization, zabranjena aktivnost iznad teritorije zemalja koje avioni preleću. To se naravno ne poštuje ni u Americi i tamo rade, tamo su najžešće eksperimente vršili, tamo su i započeli čitavu stvar. Dakle, ovo nije nešto što je moja neko plašenje, to je stvar koja je prisutna i koju rade određene niskobudžetne aviokompanije, rade tankeri koji nose, koji su United States Air Force i neke druge zemlje, to rade. Negde je bilo incidenata, recimo u Kini, u Indiji, u Nigeriji su im zabranili i blokirali avion, ali su onda dobili oružanu pobunu u Nigeriji, avion je oslobođen, radio je avion Tupoljev 132, 1 i 2 aviona su bila prizemljena, graundirana, to je bilo ono vreme kad se raspao Sovjetski savez i stvorila se država Ukrajina, tih aviona, tih Tupoljeva i Iljušina 76 je bilo na sve strane po čitavom svetu. Sad kad si pomenuo državu Ukrajinu, navodno su pre nekog vremena dobili američke F-16, misliš li da ih mogu koristiti na neki efektivan način i volio bih malo i ovih aktualnosti da se dotaknemo gde su napravili izvestan prodor nekih 30 km u Rusiju. Pa ne, jer avion je, F-16 je i dalje ubojit avion, naravno, mada oni imaju F-22, F-35, F-22 je avion sa vertikalnim uzletanjem, to vam je F-35, ali to je F-16 je avion koji je glavni avion u naoružanju zemalja NATO pakta. Njemu su potrebni specifični uslovi, malo pišta ima, verovatno su poradili na tome, tu apsolutno zbog položaja njegovog usisnika i tako dalje, osetljivosti aviona i tako moraju savršeno higijenski uslovi da budu da bi ovaj avion poleteo, da to ne bi ušlo u lopatice kompresora i tako dalje, da ne bi došlo do oštećenja i rušenja. Sem toga, postoje još mnoge stvari koje bi tu moralo da budu u vazdušnoj bazi gde se nalaze F-16, mora da bude, znači, specifični agregati, uređaj za kontrolu, uređaj za remont i tako dalje, tako da uopšte nije u uslovima rata jednostavno napraviti takve vazdušne baze. A avion kao avion jednostavno ima superiornijih aviona od njega, tako? Ima superiornijih aviona od njega i na kraju krajeva ima superiornijih raketa. Zavisi ko ima superiornije rakete. Zavisi, recimo, Amerikanci imaju F-16, ali nemaju avion, recimo, MiG-31, koji ispaljuje na veliku daljinu, zaista, rakete koje su smrt za F-16 i za tu vrstu avijacije. Naravno, oni su opasni i opasni u vazdušnim bojevima i tako dalje, ali i Rusi imaju superiornu avijaciju, tako da tih, ne znam, doći će toliko i toliko, ja mislim da je 10-15, možda i 20 aviona stiglo u Ukrajinu, ali dok dođu do broja 60-70 rad će biti završeno. Tu imamo i neka pitanja koja ranije nismo postavljali drugim gostima jer naprosto nemaju iskustva toliko u toj oblasti. Koliko treba jednoj raketi lansirano iz
protiv vazdušnog ili avionskog sistema da uopšte dođe do samog aviona. Zavisi koja je brzina. I visina, naravno. Ne zavisno praktično od visine, to su male razlike, ali zavisi od visine. Imate rakete koje lete više puta, 10 puta brže od brzine zvuka, je tako? Mislim, koja leti izuzetno velikim brzinama i u tome sada tajno, u tome. Imate hipersonične rakete koje, neverovatno, ali nisu one samo naoružanje aviona, one su i naoružanje podmornica, naoružanje fregata, naoružanje artiljerijsko-raketnih jedinica na zemlji i tako dalje. Ne znate sa koje strane udar, što se samih aviona tiče, tu imate prvo najbrži avion u svetu u toj kategoriji, taj upravo 31, znači imate mogućnost da ispalite rakete ograničenih brzina, jer tako koje vrlo lako dolaze do cilja, nema bekšta od njih. Vrlo sofisticirana oružja su u igri sada da bi se na bilo koji način, recimo Tomahawk i to što je letelo 99. godine iznad nas je prevaziđena stvar. Može da u nekim bantu ratovima bude korišćen. Evo sad s ovim Tuarezima, ne znam i da li tu može. Na severu Afrike, da li tu može zato što su, vidite da vojska u papučama, što kontroliše ulaz u Crveno more i put prema Suecu i tako dalje, potapa dnevno jedan brod, tako. Znači, puno je brodova na dnu ulaza. Da, Huti. Huti koji ratuju bukvalno u papučama. Vojska u papučama koja ima sofisticirano oružje, samo maskirano sredstvo izvuče i potopi brod. I tako. Ne znam gde sam pominjao, možda sam baš kada je pominjao pukovnika njihov koji meni ostao u sećanju onako čovjek koji viče i saopštava. Potopili smo jedan veliki tanker, znaš, ali način na koji to izgovara onako da se uplašiš dovoljno je to, ne treba uopšte ti pogode brod. Interesanti su, evo. Ako govorimo onda o ruskom izlazu na još jedno more i dosta puta si naveo da su nosači aviona prevaziđena stvar koji su konzerve na vodi, da li mi onda to važno zbog podmornica? Gledaj ovako, mislim, tu se menjaju relacije i odnosi, taj put sada, obzirom da je nebezbedan ovaj put preko Suetskog kanala i tako dalje, selektivno gađaju, ali svakako je ovaj severni put globalnim otopljavanjem, severom Rusije i tako dalje, između Artika i severa, je tako dvostruko kraći put za prenos svih vrsta robe, tankera sa gorivom gasom i tako dalje, i taj put će biti mogući, po meni najverovatniji rat kad se ova stvar primiri nekako, jer očigledno ona baš ne može apsolutnom pobedom nečim da se završi. I to nikome nije u interesu, ali da će taj rat za Severno more biti najžešći rat u budućnosti. Za taj brodoprohodni pravac, da tako kažem. Zato što se sve više otapa, do duše postoji, Rusija je izgradila, bilo je prvo 5, pa još 5 velikih, ogromnih ledolomaca na atomski pogon, tako da iako ima negde leda, to je taj prohodan put sada kojim će ići transport roba, ljudi i tako dalje. Dosta je debata oko tome zašto su Ukrajinci u momentu kada im navodno fali ljudstva izvršili ovaj prodor preko ruske granice. Da li je to pokušaj neke destabilizacije, izazivanja nepoverenja u Putina ili postoji... Ne, jednostavno je to ne toliko značajno za Rusiju, tačno je da je gubitak. Kursk je prvo grad heroj, Kursk je i prekretnica jedna u istoriji ratovanja. Da ne govorimo da je prekretnica u Drugom svetskom ratu. To je s jedne strane psihološki trebalo na određeni način da utiče, ali prvenstveno da podigne moral Ukrajinaca, koji je potpuno
mi smo pogodili te i te ciljeve, objekte u kojima stanuju ljudi, žene, deca i tako dalje, to smatraju nekim uspehom i tako dalje, ali psihološki je to su davljenik se hvata za slamku, je li tako? To je ta slamka, naravno, to im više neće biti dozvoljeno, sasvim sigurno,